Drama ne prestaje nakon što je u Eliti došlo do još jedne preljube, a glavni akteri su Jelena i Ivan Marinković, budući da je Jelena priznala da su se pojavile emocije prema Urošu Rajačiću. Do njihove veze u spoljnom svetu nije došlo, ali će do razvoda između nje i Marinkovića ipak doći. Jelena danima pokušava da dođe do Ivana kako bi mu dala papire za sporazumni razvod. Ali kako stvari stoje, on ju navodno sve vreme izbegava, pa je Jelena našla rešenje. Ona je Ivanu ostavila papire na portirnici zgrade televizije Pink, jer on sutra gostuje u emisiji Narod pita, te se nada da će ih tada uzeti i potpisati. Čini se da se pomirenje Ivana Marinković i porodice Kulić ne dopada njegovoj, još uvek zakonitoj supruzi, Jeleni Marinković. Ona smatra da je neprimerenost da Ivan i Kuličke dete vode po kafanama, te je svoje mišljenje javno iskazala: drago mi je da su se pomirili, da su prešli preko onako gnusnih, užasnih uvreda. To je sasvim prirodno, da se dva roditelja tako ponašaju jedno prema drugom. To je super, nekako su lep primer Željku. Vidim da se slikaju po kafanama uglavnom, sa kriglama piva, lepo im je, uživaju. Neka povedu računa gdje dete provodi vreme s njima, više bi trebalo da bude dete po igraonicama i parkićima, a ne po kafanama, poručila je Jelena, koja je priznala da sa Ivanom više nema nikakav kontakt.